Išlo pa je. Znači kad god mi sedimo da jede ti pipaš telefon. Ne. Ma nemoj da kažeš ne, celoga života tako radiš. Nisam ga pipno, bre. Kako nisi ga pipao? Kome pišeš tu? Kome pišeš? Kome pišeš? Ne gledaj, nisam pipao, sam pipao telefon. Ali kad god mi sedimo da jede ti stano čačka telefon. Ali nisam ga pipno uopšte. Doći da ti ga razbijem sa telefon. Ja mislim to... Ma laže 100%, bremo pravo žena 100%. Ja podržavam Maru i ja. Muškarci su to. Ej, pa još ste tu, a? Pa, tu? Niste išli nigde, ali radite ceo dan, mislim da radite ništa po ceo dan. Pa ne radim. Sedite vama tako, kafeničite. Pa. A gdje je Mara, nije tu, a? Nije. Gdje otiš? Ovdje kod Mica Rajkova na kafu. Pa ja bi trebao nešto u rad. Zvali me neki drugari, znaš. Treba da se vidim sa njima. Ali nešto mi se i ne ide, ti kažem pravo, ali oni insistiraju, znaš, hoće da se vidim sa mnom. Ako vidite Mariju, vi kažete se ja moram do grada, znaš. Pa javi se možda nešto. Da nešto kažem, čovječ. Marija non stop me napada zbog telefona, imamo neki problem. Ne znam šta je sa onođer. Stalno nešto. Brate, pa ja od telefona živim, ljudi me zovu za veselje. Evo, vidi. Evo zove. Evo, Mira. Nije neka koleginica, možda za svirku neku, nažal. Pa možda, ali neću sad, nemam volju da se javim. Ne, jednostavno, razumete? Neću sad da se javim, na primjer. Pa javi se, možda nešto hitno. A, javi se. Pa Miro. Pa sam ti rekao, nemoj da me zoveš ovde. Nije mi žena tu. Izašla je, ali sad ću za 10 minuta, jesam ti rekao za 10 minuta, zašto me zoveš kad sam kući? Još si me zvala i na kameru. Šta je bre, te boli vratne, šta vam je, šta je vam? Jej bre, pričaš! Gde si bre, Maro? S kime pričaš bre? Ide bre, ide bre, čekaj. Čim nisam kući, a vi šta radite vi? Da mire! Jeli? O, Marija me. A s kime pričaš? Daj vamo mire da pričam ja za mire. Daj mi da pričam ja za mire. Ti dam ovog strica. Razbići to telefon da znaš. Ne, dobro, sad ću ja da dođem kod tebe. Jeli bre? Kome bre da radiš telefon? Tebi. Alo bre, hoćeš da pričam? Čim nisam, daj vamo da pričam. Pa evo čika mire, evo. Daj da pričam. Pa evo pitaj mire. Koja mire bre? Što si pobelio bre? Slušaj bre, nemoj da me nerviraš bre, bio telefon na živu, bre, šta ti? Čim ja izađem, ti pričaš na telefon. A ne pričam, evo njih dve su bile tu, s kime sam pričao? Mira, bre. Mire, bre, koja Mira, bre? Mira, bre. I što mu praviš ovako glavu? Što mu praviš glavu? Čekaj, Mire, ova žena, bre, pa svaki dan ga vidiš, šta će pitaš? On, daj vam da čuje, daj mi, daj vam. Telefon, pa ja ću da ga razbijem. A raj razbijem. Pa ne bojene, šta, hoćeš ti da ga razbijem? Ja ću da ti ga razbijem, ja, ja. Pa ja, pa šta ti meni, bre, beši, bre, ide bre u grad, beši. A pa šta ću se dogovorio da ideš u grad, jeli? Pa beši, ide u grad. Pa vidjet ću šta ću da ti radim, ja te. Beši, pusti mi, izađi, ne mogu da. Idem u grad, ne mogu više, bre. Ajde, proba da ideš. Šta ste se dogovorio? Proba, dobro, dobro. Dobro, da vam pitam ja vama nešto. Znači, vi mene iza leđa mi radite. Ne. Ja znam s kim on priča, vi se pravite lude. Sa Miretom je bre? Ma kaki Mire bre, znam ja. Pa više da se spremio, sad će da on ide. Znači, znali ste s kim on priča na telefonu, neće da kažete. Pa nismo znali bre, on kaže Mire ga zove i javio se, Mire. Koji Mire bre? Pa čulo se... Pa više, da... pisalo je Mire. Mire je pisalo. Mire, jeste vidjeli gdje moj telefon? Gdje je moj telefon? Gdje mi je telefon? Beži od mene. Kada bežim od tebe? Beži od mene, sve samo ti priča, beži od mene. Beži fantazirati. Telefon, evo ti telefon, vič, ovako telefon. Evo šta da... Evo ti sad telefon. Razbila si mi telefon? Evo ti telefon sam. Evo ti sad me razbi. Idi, zovi Miru sad za taj telefon, idi. E sad jedi ti to. Pa jedećemo. To jedi, nek te rani taj telefon, si ga razbila. Pa da te rani tebe ona. Ko bre da me rani? O, i one bak suze, vidiš, one dve. Sve su znali. E sad ti ovo telefon ću da vidi kako ću da te zove. Znam vas bilo. Zašto? Tako, vi ste krive za ovo. A, pa vi mi pravite ovu sladnju ste, pa što ste rekli bre, pa ja pričam sa Miretom bre, šta je s vama? Pa mi sam radila telefona. Sram te bilo, e ima da idem za toilet, ne treba mi telefon. Idi slobodno. Idi baksuđe. I ove dve, vidi, sve što zna. Mene radite vi, za leđa mi. Ma sve ću da mu razbio, ovo 21 telefon sam mu razbio. I glava mi...
Bože, kako mi ovdje sedimo, branimo vas, a mi ni krive ni dužne, ispada smo krive. Šta me branite, bre? Razbila si čovjeku telefon. Pa i treba da mu razbije, bre, i vi ste na njegovu stranu, mjesto da kažete meni. Majde, bre, Šico, ni krive ni dužne, ovdje smo stradale. Ajde, bre, ovo nema, bre. Smisla mi... Čovjek pričao sa Miratom, a ispalo smo mi rekli da je pričao s nekom Miro. Pa ti si rekla Mira, ona kaže Mira. Mire! A nisam ja luda, ono da bi pravite lude. Ja ti kao, evo više. Umjesto ti da nas braniš... Ajde, idite kuć, ajde, sklonite se od mene. Pustite me na mir. Dobro.